balansiranje. Da. Juhu! 9, 8, 7, 6, 2! Wow, svemirski zeko! Wow, ova raketa je strava. Doneću vam svoja astronautska odela koja imam. To bi bilo sjajno. Eto ih! Wow! Obucimo ih! Kako su cool! Wow, baš mi je žao što ne mogu da se igram s vama. Upravo radim na svom novom izumu. Doviđenja, Čika Monin, puno vam hvala. Drugari, vidimo se kasnije. Tati, imam ideju. Pretvorimo ovu raketu od kartona u pravu raketu. Odlična ideja, Misifu. Da! Čiribu, čiriba. Ova kartonska raketa sada postaje prava raketa. Wow, ogromna je. Imam još jednu ideju. Hoćemo li otići na mjesec? Da, ja bih mnogo voljela. Ali gdje je mjesec? Pogledaj, Lili, tamo gore. Sad ćemo ti pokazati. U ovoj raketi je baš dobro. Da, jako, jako je lepo. Hoćemo li se lansirati? Na mjesec, na mjesec! Idemo na mjesec, društvo! Spremne? Da, da, da! Mi letimo! Pogledajte zemlju, društvo! Izgleda tako malo! Izgleda kao loptica! Tati, a ko živi na mjesecu? Niko tamo ne živi, Misifu! Društvo, spremite se, spuštamo se! Kako cool, već smo na mjesecu! Sleteli smo! Juhu! Da vidimo mjesec! Lepo dugme, lepo dugme! Wow, mjesec je prekrasan! Stvarno! Hajde da pogledamo! Kako je zabavno skakati na mjesecu! Prezabavno! A, papa! Lili, koga to pozdravljaš? Našu lepu raketu! Nje! Ići, molim te! O, ne! Lili, jesi li dirala dugmad? Jesam, neko crveno! Baš je bilo lepo! Nje! Lili, šta si to uradila? Samo sam pritisnula! Tati, sve je u redu. Samo upotrebi svoju čaroliju. Moja čarolija ne funkcioniše ovdje! Njau! Kako ćemo se vratiti kući? Moram razmisliti. Tati, smisli nešto. Da. La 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 la. Hej, vi! Zdravo! Živite li vi ovdje? Da. Ali tati je rekla da ovdje niko ne živi. Pa, ja živim ovdje. A, kako cool! Kako ti je ime? Ja sam Guru Guru. A ja sam Lili. Hoćeš li upoznati moje drugare? Voleo bih to.
Misifu, ništa nisam smislila, a ti? Nija. Ljudi, ljudi, pogledajte koga sam ovdje srela. Zašto beže? Mislim da su se prepale. Izvini, guru guru, malo smo se prepale. Nema veze, brze ste. Guru guru, možeš li nam pomoći da se vratimo na zemlju? Da, da, idem pronaći svoj svemirski brod. Fiu, napokon smo spašeni. To je vaš dom. Ja sam mislio da je to lopta. Napokon slatki mali dome. Mnogo ti hvala, guru guru. Zbogom. Zbogom, drugari. Drago mi je da smo se upoznali. Nadi! Sunčevi odmori. Čudno. Šta je bilo, Misifu? Mesec je taj koji je upalio alarm. Bolje da pozovemo gospodina Morning. Nema potrebe, društvo. Ja sam ovdje. Nešto sumnjivo se definitivno dešava ovdje. Prošla su 2 dana od kako je potpuno mrak. Uopšte nema sunca. Šta? Jesmo li spavali 2 dana? I ako se tako nastavi, sve će se promeniti. A šta možemo da uradimo? Nastavite da otvarate portal. Ako je mjesec uključio alarm, morat ćete da otputujete tamo da biste mu pomogli. Jesi spreman, Misifu? Da, tati. Društvo, ja ću ostati ovdje i paziti na pomoć. Saturn, to je moja omiljena planeta. Tati, Misifu, čekali smo vas. Molim vas, uđite. Zatvori svoje oči, spavaj zabavno. Sa njom avanturama. Vidi, Misifu. Jupi! Vratite se na svoja mesta. Oprostite mi, malo su nestašni. Kako je lijepa!
Društvo, potrebna nam je vaša pomoć. Sunce je otišlo. Ne znamo gde može da bude, a i mi moramo da se odmorimo. Ako želite, možete da pogledate kroz taj teleskop da biste razumeli situaciju. O! Zatvoreno za praznike. Šta? Da li je sunce otišlo na odmor? Polako, naći ćemo ga i vratiti ga. Ali ne znamo gde je. Pogledaj dobro, Misifu. O da, zaboravio je patkicu pored vrata. A to znači? Da je na plaži. Aha. Gospodine Morning, treba nam vaša pomoć. Naćemo se na plaži. Misifu, idemo. Kako je ovo divan odmor. Zdravo, narode, da li vi volite da surfujete? Tu smo da vas vratimo nazad. Možda ako me uhvatiš. Narode, ovo će biti nemoguće. Ne, gospodine Morning, nas je troje, možemo ga opkoliti i uhvatiti. Ali treba će nam nešto brže od daske za surfovanje. Ovo je mnogo bolje. Hure! Ovo je baš cool. Opusti se, Misifu, ja ću ga uhvatiti. Ne, nećeš stati. Da. Pa jesi me uhvatila. Žao mi je, Luna. Sada je red na nas da odemo na odmor. Jesi čuo? Da li mi možeš pomoći? Molim te. Wow! Koliko piramida! A vidi ovih mumija! Kako su strašne! Tati, kako bi ja izgledala kao mumija? Bila bi jako strašna! A kao faraon? Imam ideju. Da odemo do piramida. Da budemo arheolozi. Čiribu, čiriba, tati i Misifu putuju u Egipat. Wow! Koliko peska. Tati, u knjizi nije izgledalo tako vruće. Rastopit ću se od vrućine. Ne brini, Misifu. Možemo brzo da stignemo kamilama. Važi. Čiribu, čiriba, jahat ćemo na kamilama do velikih piramida. Popni se gore, Misifu. Misifu, Misifu, pomozi mi. Drži se, sad ću da ti pomognem. Oj, oj, aj! Mnogo je teže nego što izgleda. Možda mi trebaju merdevine. Čiribu, čiriba, neka se stvore merdevine. Idemo. Nisam baš sigurna, ali meni ovo i nije brzo. Stigli smo. Wow, ogromne su. Tati, a gde je ulaz? Ne znam, Misifu, moramo da ga nađemo. Tati, gde si? O, Misifu, Misifu! Mislila sam da više nikad nećemo da se vidimo.
Dobro je, Missy Fu, ali moramo da budemo malo pažljivije. Dođi, Missy Fu, da vidimo šta ima ovde. Tati, možeš li malo da osvetliš prostoriju čarolijom? Važi! Oh, ne, ne, izgleda da sam opet izgubila čarobni štapić. Šta ćemo sada da uradimo, tati? Wow, ko je upalio ovde svetla? Missy Fu, budi oprezna i ništa ne diraj. Jesi li dobro, Missy Fu? Njau, ne, tati, udarila sam se u glavu. O, jadnice moja, sad ću da ti pomognem. Trebaju nam zavoji. Baš kao ovaj? Dugačak je kao da je beskonačan. A, vrati mi moj zavoj! A, pa to je mumija! Stanite! Šta ćemo sada da uradimo, tati? U pomoć! U pomoć! U pomoć! Držite se, sad ću vas povući. Vidi, Missy Fu, mumija nam pomaže. Ali ja se bojim. Pomoći ću vam, društvo! Mnogo ti hvala, spasila si nas i izvini što smo te onako preplašili. Ne brinite, to se stalno dešava, iako ne znam zašto. Možeš li da nam pomogneš da izađemo iz piramide? Naravno! Juhu! Za mnom! Ovde je izlaz. O, jako je malen. Ja ovde ne mogu da prođem. Mogu ja? Koliko buba ima ovde. Baš kao u onoj knjizi. Njau, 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 njau. I eto ga. Evo šta pića. Mogu li da pođem s vama? Mnogo se dosađujem ovde. Molim vas. Naravno, čarobnim štapićem ću da napravim prolaz, tako da možeš da nas dođeš posetiti kad god želiš. Strava! Čiribu, čiriba, otvori čarobni prolaz koji će da nas vrati kući. Ja idem, gladna sam. Vidiš, mumio, ovo je naša kućica. O, kako je mala! Zar ne biste radije živjela u velikoj piramidi kao ja? Pa, ne baš. Mi volimo naš dom. Gladna sam! Gladna sam! Žao mi je, društvo, ali moram da idem. I moj ljubimac je gladan i moram da ga nahranim. Važi, mumio, dođi kad poželiš. Vidimo se, društvo! Tati, ovo je bilo mnogo zabavno, ali ja imam još bolju ideju. Hajde da pođemo do zamka grofa Drakule. Missy Fu, to bi bilo baš interesantno.